Ovo što ste sad uradili dovoljno govori o vašem raspoloženju, a ja sam sišao da razgovaram, sad sam rekao i Branku Mihajloviću, sa vama i sa njim, sa jednim pitanjem. Ja sam u dilemi, ja ne znam ko je zadovoljni, on ili vi. Verovatno i jedan i drugi imamo i tekako razloga da budemo zadovoljni. Mi zbog toga što smo ipak osvojili tri boda tim jednim golom i što takve utakmice sa toliko promašenih prilika znaju da se završe i drugačije po onoga ko te prilike promašuje, a on svakako možda zbog toga što njegova ekipa nije primila i više golova od ovoga što jeste. Ste vi zadovoljni? Vidim da ste vratili vaše fudbalere, evo ih na dodatnom treningu. Rade oni koji nisu igrali utakmicu, odrađuju malo da bi sutra svi imali slobodan dan. Nova ekipa koja je igrala radit će samo mali oporavak da bismo ubrzali te stvari i da mogu da se polako pripremaju za narednu utakmicu. Kako objašnjavate, u Svilajncu u drugom poluvremenu je bilo dosta promašenih prilika, to se nastavilo i danas? Dešavat će se možda i u još nekoj utakmici, međutim logično je da to polako počne da ide dalje. Ne treba zaboraviti, mi smo praktično u prelaznom roku ostali bez golgetera koji je prošle sezone dao najviše golova. To se sada osjeća, dok te stvari ne legnu malo više. Očekujem ja svakako da Željko Dimitrov proradi, odnosno da oseti kad je situacija za šut i za gol, kad je situacija za asistenciju. Svakako to hoće, mlad je to igrač, željan golova, treba ga samo usmeriti, treba ga prizemljiti malo. Nikola Ćirić je pokazao da ume da da golove, malo mu je više sada pažnja bila usmerena i na asistencije i na možda odvajanje od jake i čvrste i visoke odbrane protivnika, tako da tu možda nismo imali pravog igrača koji bi stvorio upravo tu priliku da iz peterca, ispred samog gola, možda bolje reaguje. Imali smo tu neke prilike, Marko Mančić je promašio jednu dobru šansu baš na takav način na koji smo hteli da dolazimo u prilike, ali kažem, ja se nadam i siguran sam da ćemo polako ući i u tu gol seriju i da ovde publika bude u situaciji da vidi više golova. Pratim vaše treninge, znam šta tražite od igrača, ovo što sam danas video u mnogim situacijama nije to. Biće, ja verujem da će biti, ali kažem, ipak je ovo ekipa koja ima prosek možda nešto više od 20 godina, ipak treba imati strpljenja, ja sam i ranije tražio strpljenje za njih, najvažnije je da oni počnu da budu sigurni u sebe i da vide da će da vrede, da vide da imaju kvalitet i da taj kvalitet konačno izađe na videlo. Neka bude tako. Ja se nadam.